epidemiološka situacija u Srbiji se polako menja iz dana u dan, broj se povećava. Je u Republici Srbiji u opštoj populaciji već registrovan procenat pozitivnosti 10%. Na našem okrugu je to još uvek 5% pozitivnosti. U prošloj nedelji je testirano oko 430 lica, od toga je pozitivno na okrugu 22. To je oko 5% pozitivnosti. Raste i broj, apsolutni broj pozitivnih, ali i taj procenat pozitivnosti, s tim što po ovim kvantitativnim stopama koje merimo, vidimo da smo još uvek u zelenoj zoni, kada je najniži intenzitet virusa, ispod 50 lica na 100.000 stanovnika. Ali je dobra vest da i u bolnici nema obolelih pozitivnih lica, a dobro je i da pri ulasku svako ko dođe zbog druge patologije i hospitalizuje se iz nekog drugog razloga, antigeno se testira i da je unazad, boga mi, mesec i po dana sporadično tu i tamo po neko pozitivan.